Žene koje nekada nisu mogle da imaju dece ili kako ih narod popularno zove nerotkinje, dok medicina nije napredovala, morale su da se okreću takozvanim alternativnim načinima lečenja, što treba shvatiti u najširem smislu te reči. Nije retka situacija da su žene tada odlazile na izvore za koje se verovalo da iz njih teče voda koji će im pomoći u tome da dobiju dete itd. itd. Savremena medicina, međutim, budućim roditeljima donela je niz mogućnosti, ali se zbog tih mogućnosti često zaboravlja na suštinu. Suštini se vraćamo danas u popodnevu u kome govorimo o 5 razloga zašto je važno da dojite svoje dete, a ne da ga prehranjujete veštačkim mlekom, kroz nekoliko trenutaka. Milica Bugarin iz Grupe za podršku u dojenju današnji je gost popodneva u kome govorimo o 5 razloga zašto je važno da dojimo svoju decu. Milice, dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli. Popodne. Hvala na pozivu. Pre nego što počnemo da govorimo o svim razlozima, ima ih mnogo više nego 5. Mi smo danas imali problem da svedemo ovu listu na samo 5 razloga. Milice, kako ste vi ovih dana? Dugo niste bili kod nas. Grupa za podršku u dojenju već, čini mi se, nekoliko godina funkcioniše u Nišu. Kakvi su rezultati? Jel vi sada već primećujete neke pomake na tom putu širenja svesti? Pa svest se širi, ali ne tom brzinom kojom bismo mi volele da se širi. Da li se širi grupa? Da li imate sada više članica i više žena? Glavna grupa ima 27.000 članica i stalno, hvala Bogu, mame dolaze po savet. I ja sam srećna kada vidim da prvo dete, kada rode, dođu po saveta, da nije dojeno prvo ili drugo, pa tek treće. Mislim, za mamu je sreće da je barem jedno dojeno, a najveće da su sva deca dojena. I to je upravo i negde najvažniji razlog zbog kog vi postojite. Ako se sada vratimo ovim razlozima zašto je važno dojiti svoje dete, kažem, teško je bilo listu svesti na 5 i ovim razlozima o kojima budemo govorili ne bi ih trebalo shvatati po redu važnosti. Dakle, svi su važni, je li tako? Ali od nekada se mora krenuti. I mi smo odabrali da ovog petka krenemo od prvog razloga koji kaže da dojenje smanjuje u mnogome rizik od raka dojke, tačnije za čak 25% i pri tom što duže dojite svoje dete, rizik da ćete oboleti od raka dojke je manji. I ovdje vidimo samo jednu stranu. Dakle, zašto je dojenje dobro za majke? Govorit ćemo i o razlozima zašto je dojenje naravno dobro i za našu bebu. Pored prevencije raka dojke, znači majke imaju smanjenu mogućnost da dobiju rak jajnika, kao i reproduktivnih svih organa materice, a također imaju i šansu da kasnije ne obole tako lako od osteoporoze, što je danas veoma česta bolest kod žena. Što je i naučno dokazano. Da li možemo možda da zaključimo da je to, naravno da je najprirodnija stvar, ali da je telo tako osmišljeno i pravljeno da doji majka svoje dete kao što smo mi stvoreni da govorimo i da hodamo. I da je isto to toliko prirodno i da kada vi to sebi uskratite kao majka, vi hendikepirate i sebe i dete i vaš odnos sa detetom. To ide toliko daleko u stvari. Da, stvari u tome što se to danas baš tako ne gleda. To je danas, bukvalno se majke naljute. Evo, skoro sam srela jednu trudnu ženu i ja kažem, izvinite, imamo skup, dolazi savjetnice za dojenje, možda bi vam bilo korisno da dođete malo da se družimo. Znači, ništa opterećujuće, malo da čujete neke pozitivne stvari o dojenju. I ona kaže, žena, ja sam dojila, a druga pored nje kaže, ja nisam dvoje, ništa im ne fali. Pa rekao, vas niko nije napao. Žene imaju neku odbojnost. Zbog čega, Milici, ste uspeli da shvatite to kroz rad, kroz grupu za podršku u dojenju? Zbog čega? Gde je nastala, gde je koren te odbojnosti? Poenta je u tome da je mnogo agresivna kampanja, da je mnogo malo vremena i kad u porodilištu ima mnogo malo osoblja koje pomažu ženama, laktacijskih sestara, znači to je jedna sestra koja radi sve vezano za bebu, a puno stvari ima, a laktacijskih sestara nema i u tome je onaj ključni problem što majke same, pored toga što podrška nedostaje, znači trebalo bi više radnika medicinskih da se bavi time, same žene nemaju predznanje. Ili žene žele da naprave samostalno svoj izbor. Zato što nam se konstantno čini da neke odluke ne možemo sami da donosimo, da nam drugi nameću i onda žene tu pogrešno verovatno odluče da ne žele da doje svoje dete. Mislim da također i društvo u kome živimo, mada u našem društvu nije tako strašno, imamo znači 11 meseci punih da mi možemo da se posvetimo dojenju i
bebi, ali mislim predajovana informisanost i mislimo kako ćemo, lako ćemo, onda i ispadnu neki zabluda zbog vizualnog efekta, pretpostavljam. Vizualni efekt, to što će grudi da izgledaju malo drugačije. Troje dojem. Non stop poslednjih 4 godine dojem troje dece. Mi nismo rekli da ste vi ponosna mama troje dece, na čemu vam svakako treba čestitati, ali je danas ideja da ne da ubedimo, već da otvorimo horizonte i drugim mamama ili budućim mamama i u tom smislu dolazimo i do drugog razloga za koji ste mi i sami rekli da majke imaju problem sa njim. Međutim, imale ili ne, mnoga naučna istraživanja su to dokazala. Dakle, prehrana adaptiranim mlekom povezana je sa nižim koeficijentom inteligencije deteta. Evo, ja ću i pročitati neke podatke. Kaže, majčino mleko utiče na razvoj mozga i poboljšava kognitivni razvoj na načine na koje adaptirano mleko jednostavno nije u stanju to da uradi. Kažemo, i mnoga istraživanja su potvrdila ove rezultate. Mnoga istraživanja jesu potvrdila rezultate, ali mi do tih, eto, da nema ove emisije ili ja koja sam već se upustila u to da istražujem, ne bismo ni došli. Znači, to nam niko ne kaže. Ni dok smo trudne, niti dok idemo kod ginekologa. Smatram da odatle treba da počne ta svest. Znači, da se još u ordinaciji ginekologa postavi neki podsticaj. Majke, učite o dojenju, posvetite se tome. Nije to baš tako lako. Kada se prva 3 meseca majka uskladi sa detetom, to nije ništa teško, ali prva 3 meseca nimalo nisu laka. Znači, povezano je s inteligencijom dece i utvrđeno je da je čak za 30 do 40% inteligentnija su deca koja su dojena. Čak čini mi se da je rađeno neko istraživanje na nedonoščadi koje su sondom hranjena i u 7. i 8. godini su pokazivala bolje rezultate na nekim testovima inteligencije od dece koja nisu dojena, odnosno hranjena adaptiranim mlekom. A možemo i da zaključimo na kraju da vredi potruditi se prva ta 3 meseca. Da, Milice, profesionalnost Zorana i meni ne dozvoljava ni da branimo ni da kudimo majke koje ne doje svoju decu. Ni mi ne kudimo. Ali pošto naše gledateljke su i žene koje doje svoju decu i žene koje isto tako i ne doje svoju decu. Hajde da se obratimo ženama koje ne doje pa da ih utešimo ako slučajno nisu dojile svoju decu, da možda i nije toliko strašno ili šta su sve izgubile da znaju ako drugi put, daj Bože, ostanu u drugom stanju da se možda odluče za to. Meni se čini svaka mama je jedina i najbolja mama svom detetu. Znači, to se i u grupi često dešava da se mame oko toga spore koja je bolja mama, koja je gora mama. Znači, pogrešno se protumače naši dobronamerni savjeti da uputimo majke da je najbolji izbor dojiti je sada. Pogotovo je razlog što samo 2% majki realno ne može da doji, a većina onih koji ne doja. Samo je 13% isključivo dojene dece do 6. meseca, tako da je stvarno to žalosno da se mame malo ne potrude i ne informišu, ali čini mi se kao da im je to nešto daleko i kao da je prvo bitno ja da se porodim, da stigne to dete na svet, pa onda ćemo o tome. Mislim da treba malo više da čitaju i da nije strašno. Ako prvo nisu dojele, naravno da ima šanse da doje drugo. To nije strašno, ali je strašno ovaj podatak koji, evo, ja sam sad saznala za njega, da samo 13% dece do 6 meseci je isključivo dojeno. Ako bismo uzeli podatke sada od pre, ne moramo ići mnogo daleko u prošlost. Od pre 30-40 godina 13% bi vjerojatno bilo samo dece koja nisu dojena. Šta se to desilo umeđu vremenu da je dojenje postalo nešto sramotno, nešto naporno, nešto što treba izbjegavati? Kako se to dogodilo? Zbog čega? Da li imate uopšte, da li ste razmišljali na tu temu? Lično ja nešto posebno nisam razmišljala jer ja sam imala ideju da dojiću svoje dete, ali istražujući... Šta kažu one mame koje ne doje, zbog čega ne doje? Eto, moja mama kaže nisam imala mleka, pa tako se desilo. A u stvari nije znala. Nisi htjela da si isaš, bila si nervozna. Sve to postoji. Znači, nemanje mleka može da se desi ukoliko majka doji na sat. Znači, gledam, utoliko moram da podojim svoje dete i onda, na primjer, na 3 sata se dete hrani adaptiranim mlekom, a majčino mleko je brže svarljivo, tako da kada majka doji na zahtev, to znači doji češće. Zaboravi na sat, ne može da gleda na sat i da uspešno doji. Onda stvarno dolazi do manjka mleka, a ne zato što ga realno nema. Znači, hipofiza stvara mleko, iz glave sve polazi. Danas ovaj savremeni brz način života, onda neka sloboda za kojom mi težimo, jer bukvalno dok dojimo malo dete, pogotovo do 6. meseca, a isključivo dojenje znači dojiti bez čaja, bez dodatka vode. I to svaka mama može koja je rodila terminsko dete i koje je zdravo, znači da ga doji bez čaja i vode, to je dovoljno da bude dojeno na zahtev. Onda
mi dođemo u tu klopku da mislimo da smo stešnjene, da nećemo imati vremena za sebe, a evo, gledajući svoju djecu, to vreme tako brzo prođe. To je baš lepo vreme i za sebe isto. To je prelepo vreme i nežnost, i bliskost, i ali, emocionalni razvoj. Milice, ako bismo slučajno krenuli priču, pa mogli bih da dodam da smo mi ljudi jedna od retkih vrsta sisara koja toliko dugo sisa. Jer ako pogledate nekog iz životinjskog sveta, oni kao da mladunci nemaju toliku potrebu za sisanjem i često ih majke i odbiju. Kako to komentarišete? Zbog čega je nama toliko neophodno to dojenje koje dugo traje? Kad kažem nama, mislim i na majke i na decu, dok u životinskom svetu to nije neophodno, recimo. Mislim da je neophodno. Imam jednu knjigu i to je moja knjiga iz detinjstva gde bukvalno svi sisari, prva rečenica koja je pomenuta, evo ga malo jagnje, posle toliko i toliko sekundi je stalo na noge, već se dohvatilo dojke, odnosno sise svoje mame. Hoću da kažem, ne traje dugo kao kod čoveka. Pa ne traje dugo, čini mi se da se ni godine životinje ne mere isto kao i naše ljudske. Tako da, na primjer, kaže se, ne znam, za mačku, ali čini mi se naša jedna, njihovih je 7, pa tako da čini mi se da to dođe na isto. Ali neki sisari sisaju duže, neki kraće, a za nas je bitno, pogotovo zbog načina života kojim živimo, da dobijemo zdravu osnovu, znači da ta naša crevna flora shodno GMO hrani raznim isparenjima, pogotovo za nas koji živimo u gradu, ajde možda za neko ko živi u prirodi i nije toliko strašno jer je u skladu sa prirodom, ali za nas koji živimo u gradu stvarno je veoma bitno da taj start i taj početak života bude najbolje moguće. Evo, Ana je pomenula životinje i sisare i to me je negde asociralo i na UNICEF-ov video u kome se majke pozivaju da doje svoje dete koje ćemo moći da vidimo tokom ove emisije. Ali UNICEF upravo govori ovo o čemu govori Ana, dakle vraća nas na početak, dakle da smo mi bez obzira na svoju inteligenciju, samosvest i svi ostali ipak sisari i UNICEF baš u svom videu kaže dojite jer je prirodno. Dakle, veoma je čudno kada se ljute ljudi zbog pozivanja na nešto što je, jel tako, prirodno. Ali hajde da se vratimo ovim razlozima. Stigli smo do trećeg koji smo mi odabrali, a to je činjenica da dojene bebe nikada ne mogu da se prejedu. Što oni koji imaju decu, koji su prošli taj period odrastanja, znaju koliko je važno i koliko olakšava između ostalog i posao svakoj mami. Stvarno je to da nikada ne mogu da se prejedu dojene bebe, a ponekad se misli da su se prejele jer one bljucnu, jer one nekada nemaju tačno osjećaja koliko im je dosta, one vole, znači taj emotivni odnos s mamom, mada to se dešava i kada mame hrane adaptiranim mlekom bebu, jer one nemaju baš tu granicu, ali majčino mleko je brže svarljivo. Dešava se u stvari ne da ne mogu da se prejedu, nego da neka deca budu buckasta od dojenja. Naprimjer, moj sin je dodao 1,8 kg drugo dete u prvom mesecu. Moj suprug dođe i kaže, ja vidi ga koliki je. U drugom 1,5 kg samo, znači dojeno dete. I onda je bilo kao nekih preporuka da se možda malo stavi, ne da se stavi na dijetu. Doktorka je uvek bila za to kao dojeno je dete, pa ajde tu je na gornjoj granici da bude buckast. Ali na kraju smo došli do toga da je stvarno on isključivo dojen do 6 mjeseci i sada sa 2 godine apsolutno ima normalnu kilažu i uopšte nije debeo. Tako da se to sve, ti kilogrami od majčinog mleka veoma lakše skidaju nego kilogrami od... Ali zato se postavi, izvinjavam se, Ana, kratko, zato se postavi jedna fenomenalna podloga i osnov za imunitet i vi verovatno to primećujete i na svoje deci da ne ureknemo. I ta konekcija isto između majke i deteta. Stvarno su retko bolesni, sem nekih slinice ili kašlja povremenog, za temperaturu skoro i da ne znamo. Da, jer kažu i da nemate tada neki taj majčinski instinkt, prosto budi se, on se fizički, kao da se budi samo od sebe u tim trenucima, jer nije moguće. Baš je onako povezanost na više nivoa, i fizička, i psihička, i ljubavna. Ono što sam htjela da vas pitam, žene čak i ako odluče da recimo preskoče dojenje u razvoju svog deteta, ne bi nikako, čini mi se, smjela da preskoče ono prvo dojenje u porodilištu. Da tu pokušaju neko vreme koliko mogu, što se kaže, dok beba nestane na noge malo. Dok nema već 3-4 kilograma, mislim, nestaje tada bukvalno na noge, razumeli smo se, nego dok ne ojača. Naravno. Jer nema ništa zdravije od tog prvog mleka. To prvo mleko zove se kolostrum i tog prvog mleka ono izgleda kao da ga nema jer je kapljičasto, više liči na med i tako je žućkaste boje i ono je stvarno od krucijalne važnosti da beba ga popije jer je puno antitela i antiglobulina koji stvaraju taj prvi imunitet. Zato kažem da bilo šta, ukoliko majka je preležala ranije, smanjuje se mogućnost da dete oboli od te bolesti, a ukoliko je stanje virusa, gripova u toku, možete zaštititi svoje dete dojenjem, pa čak i ako
ste vi bolesni i prehlađeni, ukoliko dojite, dete može biti zaštićeno mlekom, a svakako dobija sva antitela da se zaštiti kroz mleko. Uz to, za razliku od takozvanog adaptiranog ili veštačkog mleka, i to je naš četvrti razlog, na prirodno majčino mamino mleko ne postoji alergija. Dakle, nikada se ne javljaju alergije na mamino mleko. Neke žene dolaze sa pitanjem ili sa nekom konstatacijom da je njihovo dete alergično na majčino mleko i da one moraju preći na neku hipoalergenu formulu. Svašta se danas pravi, ali nema šanse da se približi toliko onome što je priroda stvorila i što je Bogom dano, a to je majčino mleko. I majčino mleko kroz majčino mleko može doći nešto što je mama pojela. To znači ukoliko mama unosi mleko i mlečne proizvode, a vidi se neka reakcija, znači da nekad se pojavi krv u stolici, neke tako situacije koje mame mnogo uplaše, to može se izbeći da majka izbaci iz prehrane mleko, kravlje i mlečne proizvode na neko vreme i to će se stabilizovati. Znači, samo majčino mleko ne može izazvati reakciju jer je idealno stvoreno za bebu. Da li možemo da zaključimo da ne postoji izgovor za majke? Znači, rekli ste malo pre u procentima samo 2% ne može da doji, ima neki konkretan problem. Ostali, znači, samo nisu edukovani. To je jedini problem. To je najveći problem. Znači, nema više izgovora ja ne mogu, ja nisam imala mleka. Znači, majka nije imala mleka zato što nije znala... Nije znala prave informacije kako uspostaviti ponudu potražnju, kako doći do optimalne količine mleka koja je potrebna datoj, odnosno njenoj bebi, jer svaka beba kao i svako od nas ima različite potrebe za hranom, za snom, tako i bebi imaju različite potrebe za količinom mleka, a one ga stvaraju dojenjem na zahtev. Da, i peti razlog koji smo mi odabrali je nešto što je Ana već kroz razgovor pomenula, a to je emocionalno zdravlje. Dakle, dojenje nije dobro samo za fizičko zdravlje majke i fizičko zdravlje bebe, već i za mentalno zdravlje, jer su studije dokazale da dojenje značajno smanjuje postporođajnu depresiju i anksioznost, što su također negde fenomeni i termini koji su nam malo manje poznati. Dakle, ta postporođajna depresija, o njoj više poznajemo preko filmova ovaj fenomen nego iz svakodnevnog života, ali da li se to dešava majkama i kako tu dojenje pomaže? U suštini može da se desi verovatno svakoj majci neko neraspoloženje, to je disbalans hormona, dete je bilo u majci 9 meseci, nije to baš tako jednostavno. Zato kažem da se mama naoruža znanjem još dok je čiste svesti, što mogu da kažem. Jer ti prvi meseci, ukoliko nemamo dobru informaciju, a može da se desi da budemo zbunjene kad dođemo kući, počnemo da plačemo, da ne razumemo svoje emocije, da nam sve smeta, da tražimo razumevanje tamo gde ga nikada ranije nismo imale potrebu da ga nađemo. Sve žene znaju kako je to stanje otprilike, je li tako? Može doći i do težih oblika. Znam i žene stvarno kod kojih je došlo do težih oblika. Znači, dojenjem se luči oksitocin, hormon sreće, tako da majkama to predupređuje, znači, ili makar ublažava stanje u kome se iz bilo kog razloga posle porođaja našla. Ovo su bili 5 razloga, Milice, koji smo mi negde odabrali. Ja sam već i rekla da imam možda i 105 razloga zašto treba dojiti svoju bebu, ali evo vi kao majka 3 dece, zamolila bih vas da nam na samom kraju kažete koji biste razlog pored ovih izabrali, odnosno zbog čega, zašto ste se vi okrenuli dojenju i šta je to negde najlepše što nam dojenje pruža nama i našoj bebi? Ja bih se okrenula dojenju, pogotovo u današnje vreme, zbog te jake emotivne veze koja se stvara između majke i deteta u toku dojenja. Jer ako majka se odluči da hrani dete adaptiranim mlekom, to može da uradi i baka, to može da uradi i tata, to može da uradi i tetka i svi drugi, a da majka bude negde drugde u tim trenucima kada je najpotrebnija bebi, a najpotrebnije je prvih 40 dana, znači prvo zbog sebe da se odmori, da leži, da doji, da se upoznaje s bebom. Znači ti trenuci su nezamenljivi. I ta veza koja se stvori je kasnije verovatno bitna u životu. Ta ljubav između majke i deteta koja se rodi stvarno je i veza je nezamenljiva. A šta biste, Milice, rekli jednoj majci koja kaže imam mnogo posla, ne mogu da bdim nad detetom godinu dana, treba malo i da se osamostali jednog dana, da bude svoj čovek, a ne da se navikava od kada se rodi kako je mama uvek tu, kako će mama uvek da pomogne. To je jedan spartanski sistem savremenih majki. Gledam da svi budu zadovoljni, da zadovoljimo i jednu i drugu stranu.
Ja bih tim majkama rekla, evo, jedno dete moje ima 4 godine, drugo 2 godine i beba će sada napuniti 9 meseci, da deca veoma brzo porastu, da je mama stvarno pomisli da će mnogo dugo biti tako blisko povezana sa svojim detetom, ali nije baš tako. Dete već posle 3. godine želi da se druži sa svojim drugarima, želi da se osamostali, želi da ima neko svoje vreme i nije mu više uopšte toliko potrebna mama. Svakako uvek smo potrebni do kraja života i meni moja mama danas zato što ne razmišljamo svi na isti način, zbog toga prosto. Ali mislim da stvarno treba te dane iskoristiti i posvetiti tome. Uvek ima vremena za karijeru, pogotovo ako se neke mame odluče mlađe da rađe. Eto, ja sam prvo dete rodila u 32. i stvarno ne mislim da nemam vremena posle da se bavim nešto svojom karijerom kad deca budu malo podrasla. I krenu svojim putem u vrtić, u školu i tako dalje. I za sam kraj najavljujemo jedan lep događaj za sve one koje ova tema zanima. Vi ste malo pre pomenuli dakle, da ukoliko majka ne izabere dojenje, svako može dojiti njeno dete, dakle muž, njena majka i tako dalje i tako dalje. U savremenom društvu ono što je savremena medicina omogućila jeste da bukvalno nam druge žene mogu i roditi dete, je li tako? I to nam pruža savremena medicina, ali za one koji ipak žele da se vrate ovoj suštini, gde i kad mogu da vas pronađu i o čemu ćete razgovarati? Mi smo mislili da ćemo praviti malo veću pauzu zbog ovog vremena, ali mi smo se tako brzo uželele, samo 1 mesec čini mi se da smo preskočili okupljanja, jer smatramo veoma bitnim da širimo dobru vest, ako mogu tako da je nazovem, i da motivišemo mame, kao što bi rekao Dositej Obradović, da svoju decu hrane nektarom čelovečeskog života. Mi smo bili oduševljeni kada smo našli taj podatak u, čini mi se da je Život i priključenija, Dositej Obradović, da on piše o tome, a danas ne znam da li neko misli o tome ili ne piše na drugačiji način. Skup je u nedelju, 8. februara i bavit ćemo se temom grip, virusi i dojenje i prehlade. Znači, kako to sve utiče na majku, kako se odražava na bebu, da li sme da se doji sa temperaturom ili ne sme, da li beba i mama treba da se odvajaju u tom periodu dok mama ima neku virozu. I skupit ćemo se u igraonici Sunce, ulica Ćirila i Metodija 37, pa koja mama i trudnica žele, pa i očevi, bake, deke, svako ko podržava dojenje, mogu da dođu i da povedu i stariju decu. Dok se oni budu igrali, mi ćemo malo da pričamo, a može naravno i neko pitanje koje nije vezano za grip i dojenje da se postavi. Uvek smo otvoreni za razgovor i da damo pravu informaciju. Sjajno. Nadamo se da će igraonica u kojoj ćete se okupiti biti krcata, prepuna i da prosto neće biti mesta za sve koji žele. Dovoljno puno. Eto, pogodila sam. Da budemo zadovoljni. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za popodne i ne samo za popodne, hvala puno, Milice, na gostovanju. Hvala i vama što me zovete i što podržavate naše akcije u borbi za što više dojene dece. Uvek. Hvala vam najlepše. Dakle, nedelja 8. februar, igraonica Sunce, ukoliko želite da se informišete više na ovu temu, a pre toga, Ana, mi se selimo do regiona i to vrlo povoljno.